Pa ja nemam ništa protiv, do nedelje ću da mlatim svako večer. Nego ovo je stvarno totalni atak na psihu, razumeš? A čekaj da te pitam. Nemanja će dobiti 7 nervnih slomova. A šta si rekao, sutra kafa, a? Pa, mislim, ovo je za večera specijalna kazna, nemam srce za ekstra. Sutra ćemo vratiti kafu, ali mogu da uzmem već u podne. Dobro, da se popije jutarnji. Pa da, svi miriše s kom pažnjom, mislim. On nije dobio nikakav zadatak danas, ne? Ne. Ništa. Sluga mi inače ne treba izdavati zadatke, oni imaju obaveze da vode higijenu. Nema veze, bre. Znam, a nema potrebe, zato što je bolje da on misli da ste ostali kažnjeni i on kažnjen sad zbog nekog drugoga, da nije on. Tvoj put je zbog tebe, Mace, Nemanje i Milena. Šta je Mace? Spavo. Spavo? Hajde spavo. Pa spavo. Ima ona hoklica u štali. Nju ću da unesem i da sednem između dva kreveta. Da mlatim. Zorica već nije dobro. Već škiri kroz prozor da vidi da li se nešto deša. Gdje ti je meni? Mentalna. Ne treba osnije. Ajde, ti ja. Dobro, šta se ću odbijati, mi ima reći? Pa, izaberi, ili imaš i ovu klagiju, ako je hoćeš. Gdje ti, gdje ćeš? A to ne ideš. Ajde. Pa budala neka došla, ko zna ko je. Što mi nije blizu ona kofa bila sa vodom, majko moja. Ajde, tuci. Jel dosta? Prva u seriji. Teško ono, rano poludi, ceo život u veselju prođe, znaš. Znaš tu pesmu? Mogu bi ovo svako večer da radim. I posle, kad ne budem gazdeš. Pa ne. Uopšte nije loše, nije. Vjerovatno ima boljih ideja. Da, ali ako obično preteraš, onda je stvarno užas. Pa ja mislim da je vreme, a?
se uznemiri životinje od... Zar to nije fizički napad? A? A? Nego šta? Sluga ko sluga, ne zna. Sluga da se seti. Tako. Sad mi je srce na mjestu. Sad spavaj, Gago. Za ovo, znaš šta ću da uradim? Ju neće mu biti dobro. Da nismo ovo bio spreman. Jel? Pa da. Dobro, imaš naređenje i zvoni, pa ću ja sljedeći. A? Da. Evo, opet kazna svima sutra. Direktno odbijanje naređenja. Eto, kaži da sam odbio da zvonim. Da. Ništa, ajmo. Da se izvučeš. Imaš još jednu zvonjavu dok ja sam idem ovo tamo posle. Mrzim. I ovo me mrzi. Peska me mrzi.